Dobreće. Dobreće. Kako se strajite, ste dobro? Vidite kako sam dobro raspoložen, a? Ovo sam vežbao, ima neki kurs za voditelje koji sam počeo pohađam. Kao je samo nasmejan ovako široko i onda to sve ima smisla. Šta ima novo kod vas? Nema ništa. Slavite, šta je bio? Đurđica, tako? Kako je bilo? Je to mrsno ili posno? Mrsno je sve. Pa šta ste spremali? Posno ili? Nemo sad da me tiltujete, ili mrsno ili posno? Ako pada na sredu ili petak, mora se sprema posno, bez obzira, je li tako? Da. Pa je li bilo, tu gde ste gostovali, bilo mrsno ili bilo posno? To su dobre gostovanja gde je mrsno, da. Ja sam par puta gostovao kad je bilo posno, to mi se nije dojmilo uopšte. Imam strogu politiku, gostujem samo kad je mrsno. Da. Volim ribu, nego otkud, znam, jedem na moru, samo ovdje mi bez veze. Jedem rečnu ovdje, ne volim morsku da jedem. A htjela sam te zovem za Svetog Nikolu. Stvarno? Pa ne moram ja da jedem, meni je, i pošto ja nikad nisam išao nikod koga na Svetog Nikolu, meni je dovoljno sedim u ćošku i da vas gledam za stolom. Ja ću uživati u tom prizoru. Ako imate kucu ili macu, ja mogu pored njih i samo da gledam kako to izgleda. Možemo, počnemo? Hvala, divni ste. Škole stranih jezika kažu da rapidno opada interesovanje za Esperanto. To od kad su zakomplikovali za vize. I ja najviše volim produženi Esperanto. Kako je Bosanac na originalan način objavio da je dobio sina? Na zvučnike od 60 vati da čuje cela Slovenija. To... Jeste pratili ovo što se dešava ovih dana sa Dimitrijem Tucovićem, to jest njegovim ostacima i spomeniku? Počelo premeštanje spomenika Dimitrija Tucovića, moglo bi se reći Dimitrija Potucovića. Vrlo zanimljiv koncept, meni je stvarno interesantno. Ja evo imam 41 godinu i ne pamtim drugačije taj trg nego sa spomenikom Dimitrija Tucovića. Majke mi, ko zna šta je sledeće? Eno ga Karađorđe se stisao ko Petoparac. Čuti, nemoj da naljutim nekoga, znaš. Ko veli čovjek, pa za Rustanak nije bio dovoljan, majko. Dobro bi čučnula neka fontanica tu umjesto Karađorđa. Ja predlažem da sve znamenite likove zamenimo fontanama. I to muzičkim ovim, kineska Barcelona i to. Novine pišu da nekadašnji drvoseča iz Cecinog spota za pesmu Idi dok si mlad danas izgleda neprepoznatljivo jer se ugojio i skroz oćelavio. Ima 105 godina i nema decu. Zato ima 105 godina. Kao je tako. Pa majke mi, koji što imaju decu, oni riknjavaju oko 90. maksimum. Da, mislite da je mnogo to? Daj Bože, dočekamo naravno, nisam ja mislio treba umremo ranije, daleko bilo. Naopako. Neverovatno, zatrudnila dok je već bila trudna. Ako Vujadin čuje da ovo može, Mirka je nadrljala. Večera cepam samo naslove iz novina, jeste vidjeli? A sam čitao za vikend, da. Razveselio fanove, Schumacher se oglasio. Bip, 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 bip. U programu Ja imam talenat u Grčkoj duo je penisima svirao klavir. Onaj levi je dodirnuo i pedalu. Gospođo, stvarno se desilo, majke mi. Da. Živa istina. Ja ne mogu, pošto mi je klavir dovde. U novinama piše da FAP postaje državna firma. Eto, jednom Vučić sedne u šleper i odmah državna firma. Vranjanci dobili parking servis. Sad je na redu nabavka automobila. Sad oni sede dole, debeli, imamo mi kola, 2 komada.
Novogodišnja epizoda, da vas podsjetim, pošta za Deda Mraza @gmail.com, a evo malog podsjećanja kako to izgledalo prošlu Novu godinu. Jeli, Dunja? Dunja? Šta? Neće? Hoćeš se vratiš tamo kod tvojeg, Ajde, a? pomoći ću ti, ajde. Pa se ne padnete, mene ovo stvarno oduševilo, majke. Ili upoznaj se sa Banetom pa mu daj ovaj... Nije toliko smešno. Ovo je najznačajniji poklon koji on može da dobije. Znači, u ovoj godini je to, za mene nema važnijih stvari nego... Ako bude muško, zvaći Sivan, a? Tako je. Me zvala telefonom uplakana i rekla Deda Mraz mi je tražio broj telefona. Oba. I ti si rekao daj, Deda Mraz, molim lepo. Pa, moraš nekad da odjaviš. Evo sad ću da odjavim. Dakle, posta za Deda Mraza @gmail.com. Tebi da najavim jedan koncert, Bilja Krstić i Bistrik, Sava centar, 24. novembar. Pozivam vas da dođete i čujete nevjerojatan Biljin glas. Jesi uzeo karte, jesi? Mislim, za tebe jesi uzeo karte. A mi gledamo Fun Facts. Zanimljivo za broj cipela, nijedna žena se nije smela, samo muškarci. Da. Ja dok nisam sreo Kilibardo nisam znao da postoji žena koja nosi veći broj nego 38. Majke mi. Koji god da pitaš, jesi 37, 38. Ne, samo govore žejak. Pa znaš šta nama žene govore sad ovde, mi smo otvorili čakru, mi smo naši, pa vi hoćete mi kažete istinu, ali uvek kad poznaš ribu, imaš to s brojevima, to se zna. 37, 38 i ti si drugi. To je to. Kada su sudski izvršitelji došli u stan Jelene Karleuše, zatekli su samo bezvredne stvari. Znači, bila je sama kod kuće. Muškarac u Italiji krišom snimao studentkinje u toaletu fakulteta. Sad na red dolazi jedna seksualna revolucija. Šalim se. Mislim, na Havajima nešto se desilo, niste čitali, tako da. Da, vi ne čitate novine jer znate da ćete doći na snimanje, ja ću vam sve reći. Skapirao sam šta je. Na Havajima je otkrivena gljiva neprijatnog mirisa koja izaziva orgazam kod svake žene. Bane za sad ima pola, samo neprijatan miris. Šta uva? Jeste ikad pomirisili banet? Hoćete da probate? Ali morate paziti na orgazam, posle nemate... Trump telefonirao svetskim liderima. Tomu Nikolića nije mogao da dobije jer je zvao pogrešnu geografsku oblast. Kabirate? Ako niste shvatili sve normalno, to Kosovo i dalje deo Srbije, samo sad kad hoćete zovete nekoga na Kosovu koristite poseban broj za tu geografsku oblast. I na listi čekanja Voždovac je na nekom 5. mestu za pozivni broj. Tako da Mirjevo će dobiti pre nas. I onda ćete tačno znati gde ko stanuje, tačno znate koji pozivni broj ga zovete, a sve je to Srbija. Lepa Lukić za koncert u Sava centru spremila 2 haljine. Realno jedna dovoljna, ali nije tela se kockaju.
Mladen Vojčić Tifa, droga je okej, ali ne treba preterivati. Ma da, bre, samo malo na kašičicu. Ovo je rokerska, znači. Na novootvorenoj deonici autoputa Ljig-Preljina uhvaćen je vozač koji je vozio 140 km na sat i onanisao. Kako su radili put? Jesi zadovoljni? Tako, a? Je li džombast? Pa zašto ti to nije dobro da je džombast? Dobro. Horoskop. Horoskop. Ribe. Posao. Ništa vam ne ide od ruke. Da otvorite pogrebno preduzeće, ljudi bi prestali da umiru. Zdravlje. Postaje vam pomalo sumnjivo to što vam zubar nakon svake intervencije poklanja gomile čokolada i bombona. Ljubav. Vaša devojka misli da ste joj neverni. Sa druge strane, vaša žena uopšte nije tako nepoverljiva. Ovan. Posao. Izabrani ste za radnika meseca koji će dobiti otkaz. Zdravlje. Što vas časopisi u čekaonici manje zanimaju, to ćete duže čekati na pregled. Ljubav. Možda bi vaš muž još uvek bio živ, da nije doživao srčani udar baš dok ste igrali pantomime. Dobro, bliži nam se Nova godina. Na dočeku Nove godine u Beogradu će pevati Tropico Band. Tako da neće opet doći 90.000 Bugara, nego niko. Žestoka tuča Škota i Engleza na Wembleyu. Krv na sve strane. Koja stoka. Nikad nećete ući u Evropsku uniju. Migranti krenuli na marš ka Evropskoj uniji. Izblejte tu na granici 10 godina pa ćemo zajedno. Šta nam teško? Donald Trump kaže, o svim potezima se moram konsultovati sa Republikanskom strankom. Gde ste vidjeli da jedan čovek sam donosi odluke? Da, stvarno, gde ste to vidjeli? Samo i kod nas. Lako je vama kada s kamera ne snima. Pogledajte kako je Željko Joksimović izveo orgazam. Neka hvala vam. Naslov, Severina presrećna, evo i zašto. Šta mislite? Pa zabula 7 godina sreće. Ivana Španović bila na pecanju, ali bez većeg uspeha. Pa kad pre svakog zabacivanja uplaši ribu. Evo. Još i ljulja čamac. Stephen Hawking kaže, ljudska rasa mora da pronađe novu planetu. Ali će migranti se s mora, jedva su i do Šida stigli. Nekad čujem ovo, da, dobro, ne vas. Čujem neke glasove, ali to nije za vas tema. Naslov, stavila sam limun na obrve i od tada ne prestaju da rastu. Merim i Njegomir zabranjeno da uđe u Ameriku 3 godine. Neko vreme neće pevati Amerima Njegomir. Osnovac ni stepenice gurnuo 5 dece. Sine, kako je u školi? Ma guram nekako je. Sad ovdje sam htio stvarno skrenem pažnju na to vršnjačko nasilje. Ovdje jeste primetili divna zemlja. 2 puta godišnje podsjećam da ne treba se biju žene i 2 puta godišnje podsjećam deca da se ne tuku međusobno. Možda i vi, kažu iz režije, Boga mi češće. Ali stvarno sam umoran od toga. Ja ne znam šta je, mi smo krivi roditelji, sigurno. Znači, tom detetu neko plasira nasilje kao normalnu, običajnu stvar i onda nam se u školama dešava šta se dešava. Ja vas, deco, molim, koliko god da su vam roditelji debili, nemojte tući jedni druge, ko Boga vas molim. Pogotovo ne gurati ni stepenici ili kroz prozor. Zaista. A sada politika. Pre nego što najavim politiku, nisam rekao sad ovde zvanično, vi znate, ali ovi kod kuće ne znaju. Naši gosti večeras bit će Nikola Kojo, Nataša Ninković, Zoran Cvijanović i momci iz državnog posla i zato sada gledamo Marinka Maglu.
Kao što ste navikli, krećemo oštro i bez kočnica, zato je sa nama ovde gospodin ministar Magla, kog odmah i pitamo, ističe rok za dostavljanje imovinskih karti. Ističe rok za dostavu imovinskih karti. To je pitanje? Da, znači... A ja sam mislio da pričamo. Znam. Pa ističe rok za dostavu imovinskih karti, vi niste predali, jedino što imamo, evo mi smo to nabavili, pošto je sve transparentno u ministarstvima našim, vi ste predali 2012. kad ste se i doselili ovde, tad ste imali Katun i Ladu Nivu i Tule. Pa nije Tule, ne, nije, to je nosač kao Tule. Piše lepo, to je kineske proizvodnje na Ladi Nivi. I ovde piše garsonjera. To je isto sve, Katun, Lada Niva, nosač kao Tule, garsonjera u Charlija Chaplina, to je na mene, ne vidim problem. Ali ljudi tvrde, dobro sada da... Koji ljudi tvrde? Pa ljudi, nije bitno... Koji ljudi, ajde recite imena, koji ljudi dadu? Pa ne znamo sad Mičeta pijani što sere po selu, taj Mičeta, on je vama, to su zli jezici. Ja ih tako zovem, zli jezici ili crv jezik. Dobro, da kažemo da ti crv jezici govore da imate jedno selo, pa čak i golf teren. Kakav golf teren, to je 7-9 rupa, iskopano krtičnjaci, čoveče. Krtičnjaci, nego smo poboli zastavice da deca ne upadaju. Dobro. A ugostiteljski objekat na obroncima Povlena? Ko je ono, saletlica mala ona? To je saletlica za pečenje, zidani roštelj i malo ovo, kako zove, ognjišta. Da imamo da se ogrijemo kad dođemo sa prijateljima, da sednemo da imamo nešto da pojedemo. Pa šta je sramota imati malu saletlicu? Evo sad ćete vidjeti šta je saletlica. Daj mi telefon moj. Da, evo. Dodaj mi gajtan. Sad ćeš vidjeti šta je. Dodaj mi gajtan, samo da ga priključim. Ajde, braco. Evo ljudi iz Beograda koji ne znate šta je sneg pravi, da vidite kod nas u našem kraju kako sneg pada. Evo, mi smo ovde došli danas sa prijateljima da otvorimo ovaj objekat koji je više pekarskog tipa, gde će preko dana u ovim objektima ovde... Namesti mi se. Gde će preko dana... Evo tako. Ali ne mogu ponavljam stvarno, ne znam. Pa nema, iseći će to u montaži sve. Gde će preko dana u ovim objektima ovde peći se jagnje, prase, jare, ko šta voli, pekarski krompir i na kraju maloj ovoj šupici moći će da se ispeče i neka, šta ja znam, beli mrs, pile. A reci, zbog zli jezika. Zbog zli jezika, da vide šta, da ne kažu oni samo da mi tu, ne znam šta radimo, bahanalije kad dođemo iz Beograda. Šta tu ima, jedan objekat? Nemoj snimati tamo, nemoj snimati kuću. Nemoj kuću snimati, Tako da ovaj mali minijaturni objekat koji smo eto podigli, pozivamo eto ko ima dobre volje, ko voli da dođe, ko je promenio, stavio zimske gume, može slobodno. A koliko je ovo tačno od Valjeva udaljeno? Šta ja znam, ali kad imaš pogon 4x4, jebeti se! A braca, ovo na tvoj Facebook da stavlja? Pa možeš. A? Ili da zovem Dadu da njemu damo, pa da na televiziju ide? Bolje na televiziju, šta ja znam, šta ima na Facebooku, ovo nije značajno. A znam, telefonskog je tipa snimak, ne znam koliko je to... Ne znam, jel se vidi kuća? Šta? Ne vidi se kuća, nema šanse. Dobro, to ako se vidi kuća, to ćemo iseći. Pa možeš Dadu pozovi nek dođe. Nek on to pusti, samo neki seče kuću. Državni posao radnim danima 18:55 na Radio Televiziji Vojvodine. Aleksandar Vučić planira da u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti osnuje audio-vizualni muzej, znači AV muzej. Ivica Dačić je poručio, Trump nam neće vratiti Kosovo. Ivice, kako da nam vrati kad je Kosovo deo Srbije? Tako. Šešelj tvrdi, Trump sigurno dolazi u Srbiju ako pobedim na predsjedničkim izborima, a Melanija dolazi ako Bajaga bude svirao za Novu godinu. Realno. Siniša Mali u posjeti Kazahstanu, samo da ne kupi tamo 24 Kazahstana. Sjajni gosti večeras, Nikola Koja, Zoran Cvijanović, Nataša Ninković i državni posao za 3 sekunde, ovde.
Navacimo ovo sa časa, ovo je jasno. Vreme za moje večerašnje goste. Prvi koji će ući u studio je ekipa, deo ekipe filma Stado. Nikola Kojo, Zoran Cvijanović i Nataša Ninković. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Dobro, šta ima novo? Znaš kao, pusti njih, šta ima novo? Povod za razgovor nam je film Stado, koji 23. novembra je premijera, ali tako? 23. u Sava centru. Na 2 mesta, da? Jeste, i u Cineplexu Ušće. A biste mi otkrili zašto na 2 mesta? Pa, zato što je veliko interesovanje. Dobro, to me zanimalo, prvi put u modernoj istoriji premijera na... Nije, bilo je, mislim da je bilo slučajeva. Ja se nešam, a? Mi smo samo glumci, producent, ko-scenarista, producent. Ja znam da je on alfa i omega, znaš, ali on je tražio da više razgovaramo kao svi zajedno, da ne pitam njega mnogo. Ne, povodom ove 2 premijere. Zato sam ja umoran, oni su sveži. Tako jer oni jeli kao svaki pošten glumac, ništa nisu radili, normalno. Dođu tamo iskrevelje se i odu. Da, dođu. Kažu ovo svoje i odu na spavanje. Hajde onda prvo vas da pitam, kako se on pokazao kao reditelj, producent, organizator? Jako je bio dobar, zaista. Ja moram da priznam da iz početka sam bila malo zbunjena. Snimali smo nešto u Pančevu i odjednom sam videla nekog novog Nikolu, koncentrisanog, završimo mi glumci, ne tražimo mnogo, samo kad završimo kadar da se prostreš ispred nas, da kažeš ovo fantastično, ali on imao toliko prvo celinu u glavi i bio je kao ko-scenarista, znači producent, reditelj, glavni glumac, pa ne ko-scenarista, dobro, zajedno sa Romčevićem je učestvovao. Zajedno je učestvovao tome, svemu, po njegovoj ideji i tako dalje. I onda sam bila prva 3 dana, baš sam imala sam čak i krizu, kao, koje ti me više ne voliš, šta je ovo? On kaže, ne, sve u redu. E onda posle 3 dana sam potpuno... Vratio se na ono staro. Apsolutno, ne, ja sam navikla da trebam da ga prihvatim u toj ulozi. I to je to. I to je to. Ti si probao sve u ovom svetu glume, bio si producent, jel tako, Munje i Kengura, glumio si, je nisi režirao, ja ne znam da li si režirao nešto. Teo sam Dnevnik, ali mi nisu dali. Ja, čudi mi da tebi nisu dali Dnevnik, da. Ja bih ti dao, verujem. Ako hoćeš, mogu da pitam ove moje sprve da uređuješ ove naše vesti? Samo da pročitam vesti. Ja sam hteo vremensku prognozu, meni to nisu dali. Možda zamisliš tek to je ozbiljan zločin. Šta realno možda zeznaš s vremenskom prognozom? To je benigna stvar. Ovaj film je autobiografski, tako kažu kolege tvoje. Pa, mislim, nije autobiografski. Taj film je nastao tako što smo Cvije i ja pre, koliko ima, 2,5 godine, tako, krenuli se idejom da napravimo jedan veliki regionalni projekat. I onda smo napravili pilot u kome igramo svo troje, koji je režirao Srđan Dragović. Pisali su Rade Marković i Srđan. Jesu to ti Mamurluci? Jesu, to su Mamurluci, da. I onda smo tako išli po regionu, odnosno ja sam jurcao to, pokušavao da razgovaram sa raznim ljudima, ali nije baš bilo nešto mnogo sluha, jer su onako, čini se, ljudi malo navikli na više neku osrednjost. Ta epizoda je bila onako zaista... Suviše dobra, a? Suviše dobra u tom trenutku. I onda nismo znali kako da pokrenemo seriju. Onda sam ja zamolio Nebojšu Romčića, našeg prijatelja i velikog pisca, da napravi jedan scenarij koji će se inkorporirati i postati deo te naše serije koja će se zvati Klasa. Dobro, i sad sljedeći korak jeste serija Klasa, ako se ne varam. Tako je, i film Stado je praktično deo, kao i Mamurluci, su deo velikog projekta Klasa kome svi mi težimo. Sad ja imam znate da ja volim dobro da se pripremim kad radim emisiju i ako ste saglasni, ja sam spremio insert iz Mamurluka koji, osim direktora raznih televizija koji to nisu hteli da uzmu, nije niko video. Tako da, i meni zgodna prilika da se sad svi lepo izrugamo tim direktorima televizija. Ne morate vi, ja ću. Moram da te ispravim.
direktor ove televizije, Manja Grčić, inače koji je koproducent našeg filma Stado, htela to da uzme, ali u tom momentu su bili neki finansijski, neka previranja, tako. Mi mozga imamo, ali para nemamo. Tako je. To je naš najveći problem. Ovi što imaju pare, oni nemaju mozga, znaš. Tako da molim ti da nam nju ne diraš. Ove druge televizije sve je slobodno. Stvarno misliš da bi ja dirao svoj direktor koji su normalno sad je. Odmah mi sleduje Kugla i u podrum dole. Kugla, mislim nebitno, to je neka tužna priča. I biste vi gledali ovo? Ne biste gledali ovo? Pa znam da niste gledali jer niko nije teo ovo da uzme da je... Ovo je neviđena serija, niko nije gledao. Ništa, gledajte, imate Ubice mog oca na RTS-u nedeljom. Naravno. Ne, pitali su me što, da malo promovišemo tu seriju. I onda sam im ja objašnjavao zašto to ne može, ali sad mi je baš nešto zgodan trenutak. Ja mislim da je smrt mnogo bolja tema, je li tako? Ja, apsolutno. Ne, vidi, apsolutno. Znaš, pa stvarno su me pitali kao mogli bi da, onda ne mogu da im objasnim da to koliko god sam ja tolerantan, ima tamo neko ko mi neće oprostiti da promovišem serije na drugim televizijama. Na drugim televizijama, naravno. Tako da mi je to malo komplikovano. Ići ćemo i tamo, ajde. Ići će ti tamo. Ne, ja stvarno, majke mi, bih voleo da uprave televizija kupuju konačno malo više humorističkog programa, jer mislim da smo mnogo ozbiljni, pogotovo recimo nacionalni servis, tako se ja pitam. Mislim da bi jedna ovakva serija dobro došla i nama i njima. Tako da bi mogli da daju pare da mi to kupimo da se emituje kod nas. To je najbolje, da. Pa šta bi nam pavili? Da daju pare da ja promenim jaknu, kao pošto si mi izbrku sad u istoj jakni sam došao da gostim. Prvo mi je vrh, ovo mi iste jakna koju imam. Prvo ću da dam pare da Cvija nađe neki ljudski prevoz za svoje stvari, znaš? Pa ćemo onda sve... Ti ovdje igraš njegovu ženu koja ga je ostavila, ova što zove, što neće da se javi, da. Da, ali to... Koliko puta ste bili bračni par vas dvoje? Ovo je treći put, ja? Da. Čekaj, ko je Slava? Slava, predstava Prah, koju igramo u Narodnom pozorištu i sad... Povodom toga moram da kažem, pošto igrali smo predstavu Prah neko veče negde po Srbiji, u mislim Kragujevac, i kaže meni devojka oduševljena posle predstave i kaže, jao, divna vam je predstava, ma ne, ta vaša generacija, to je stvarno neprevaziđeno. I sad kaže generacija, i ako... Pa pogledam u Cviju, on gleda, smeška se i ovako nešto po podu. I sad, ja kao, ajde, neću da mu kvarim raspoloženje. I ja krenem prema garderobi i ona za mnom i kaže, ne, zaista, ja sve gledam, ali ta vaša generacija, kažem, sad stop, moram da vam kažem, mislim, Cvija je stariji od mene, sigurno 13-14 godina, mislim, nismo baš generacija. Ona kaže, čekaj, zar vi niste klasa s Glogovcem? Ja kažem, s Glogovcem jesam, ali Cvija je stariji. Ona da me uteški, verujte, to se na sceni uopšte ne vidi. Ja kao, Nemo više me hvališ, voliš te, a? Ali uopšte. Dobro, napravit ćemo kratku pauzu sada za reklame. Ja se nadam da će biti kratka. Obećali su mi da su veoma kratke reklame sada. Posle vraćamo, nastavljamo razgovor. Imam još 2 pitanja o Stadu i onda malo protresemo šta ste sve radili zajedno. A svašta ste radili zajedno. Da nastavimo razgovor. Dok ja shvatim da je ovo režiranje ovo. Ne brineš, rekao sam ti, ja ću ti sve kao nastavljamo i to je to, veruj mi. Neću te ništa ispaliti. Znaš da te nikad nisam ispalio. Tu sad kao vi ste bili muž i žena, kako to je to, 3 puta smo nešto se setili. Ti imaš isto gomilu filmskih i televizijskih brakova sa Vesnom Trivalić, ja bih rekao. Vidim da ti sad Strugar lagano postaje sin forever. Strugar 2 puta sin, Vesna ne znam koliko puta žena. Pojma nemam, Cvija i ja koliko smo puta bili. Ali mi nismo u toj vrsti. Vi niste u toj šemi, imate neku drugu šemu. A ti i ja smo bili šta smo? Mi smo samo ljubavnici. Da, u seriji jedno isto. To nije loš. A da li se nekad zbunite vas troje ko je s kim trenutno u ovom projektu? Da, pa ne, otkud znam, razumeš, vidio sam deo, ja mislim isto u ovima murlucima gde nešto spavate u krevetu, vas dvojica i tako dalje. Zaista se nadam da će da nastane ta serija Klasa, bit će mnogo zabavno. Ovo što sam ja video... Ova generacijska. Da, ta generacijska. Zasmijelo me do suza ovo što sam vidio. Glumci kažu da si tokom snimanja jednom izjavio da je lakše raditi sa ovcama nego sa glumcima. To nije tačno. Bane Trifunović kaže da je spreman da dođe se zakune. Da je čuo lično. Možda u parku. Možda onako u nekom afektu. Ja to mislim, ali ja to nisam govorio.
Ne, možda je Bane kriv za to, znaš. Možda je isprovocirao, da... Setio se svojih prvih ljubavi. Da, to je iz kraja, znaš. Da pogledamo kratak izin. Izvinjam se, making of. Možete ovo da isečete. Iseći ćemo sigurno. Uglavnom snimamo sve iz prvog dupa. Još jednog, ne? Još jednog? Da. Bez 2.1.7. Marš tamo, djeco! Pustite kako lipi! Ori se svečanim lugom. Stavili napad, dobar. Crku ptica. Ajmo na početak. Ovo je snimanje, ovo nije, evo da vidite, zatvorena šolja, mislim, to je sve pošteno. Nema ništa, ja sve u gaći kad radim film. Ne probajte ovo kod kuće, ja sam uvežbani profesionalac. Bilo je... Nemoj, molim te. I... Dragi kolege, danas ćemo imati jednu zajedničku scenu. Jede, Jorgen. Šta ne 19.39? Stop! Za svakog po nešto. Riznica gluposti. Juriš! Daj mi svoj ruku sad, kao nježan cvet. Ptičice iz gore, spustile se na more. Sve ptičice iz gore. Ajmo muzičko gotovo. Kako je krenula priča, propustili smo da kažemo da ona ovlaš o čemu se radi u filmu. Ekipa glumaca sanja da izvede jedan projekat do kraja i daju sve od sebe da u tome i uspiju. I zato sam negdje mislio da je autobiografski u smislu kako glumci žive i rade kod nas. Na kraju svaki projekat jeste neverovatan napor svih tih ljudi da to izguraju do kraja. Koliko vam tu prijateljstvo pomaže? Da li je ono u stvari ključni faktor? Ajde, Cijo, malo ti snim. Ajde, Cijo, malo, preuzme. To je ništa drugačije nego kao kod bilo koga u Srbiji. Znaš, kad živiš ovde, onda, poželiš da živiš neki lep život i zaletiš se i uložiš sve u njega i na kraju prođeš kako prođeš. Ali ovde je stvar malo konkretnija. Mi smo se stvarno oduševili jednim scenarijom koji smo hteli da napravimo i onda krenuli da snimamo film, dobili obećanje da će sve biti u redu, uložili sve što smo imali i onda ušli u probleme, tako da... Dobro, rećemo da otkrijemo šta je na kraju, onda ljudi neće doći da gledaju. Ja bih da podsjetim još jednom, 23. novembra Ušće i Sava centar. 8 sati je Sava centar, u 9 sati je Ušće. Ako se ne varam. Tako da ko zakasni u Sava centar može da otrči, da stigne u 9 u Ušće na premijeru. Ja ću još jednom s velikim zadovoljstvom pozovem sve ljude da pogledaju ovaj film. Vidi se da je dobra komedija, glumačka ekipa je takva kakva je i dugujem veliku zahvalnost ljudima iz vašeg tima koji su mi omogućili ove neke snimke, taj making of, onda ovo što niko nikada nije video, mamurluci, tako dalje. Tako da hvala vam, dobri ljudi, kogo da ste. Mnogo ste mi ocenili. Ajde se vratimo malo na tu vašu međusobnu saradnju. Sad, zbog razlike u godinama, jer Nataša je malo mlađa od vas, nekih 25 godina, ona nije odmah... Sad uvek ću da dolazim. Ja, to vidiš. Sam popravio stvar. Ti persiraš svi. Ne, znaš da sam je njega uvijek uvažavao i od uvijek smo od prvog dana, kad smo se sreli iznad svadbarskog kupusa, znaš. Kad ste vas dvojica počeli da radite zajedno, je li to bilo Sivi dom ili...
bilo nešto i pre toga. Prvi put smo se sreli u Sivom domu, čini se. Ja sam našao neki frapantan podatak, na 18 projekata ste radili zajedno. Da. Jesmo. Mene stalno vezuju kao Bijela i Koja. Mislim, mi jesmo radili 7, 8, 10, ali svi jesmo zaključili smo, on i ja u stvari najviše radili zajedno. Da ste u stvari vas dvojica Bijela i Koja. Da, mi smo... Šalim se. Ja, rekao mi jedan moj scenarista, kaže, oni su novi Mije i Čkalja, Paja i Jare, kao taj tandem. Jel mislite nekada o sebi tako? Više kao 2,5 muškarca. Dobro, ako fali neki mali tip, priglup, ja sam uvijek tu, javite se. Ali ne, to se vidi na snimanju, koliko se oni dobro poznaju i kako dobro sarađuju dok smo radili sada. 84. tako? Koji? Tako je, da. 84, 32 godine. 84. Da, dobro, ja sam tu gledao seriju, to je ozbiljna stvar. Reprizu, pošto si ti mlad. Ne, Sivi dom, 84. 84. je emitovan se, 82. je počeo se snimati. Emitovo se, da. Ja sećam, to je bilo veoma popularna serija. To se gledalo kod mene u kući. Meni su Keva i Čale puštali to da gledam kao da vidim kako ne treba. Neke stvari su mi se jako dopale i probao sam ih i stvarno je tako. Znaš, ko u seriji. Stvarno ne treba tako. Ali dobro, sad znate mama i tata zbog čega je to bilo tako. Koji je neki projekat u kome ste najviše uživali? Da li imate jedan takav? Mislim, ne bi sad ono, svi su mi ko deca. Pa Lepa sela su nas negde i ujedinila i obeležila kao generaciju, znaš. Onda tu smo stvarno imali sreće jer nam je Srđan davao po 30-40 strana koje sedne i napiše tog scenarija. On nam je davao to, čitamo i onda smo godinu dana sanjali taj film i na kraju ga snimili, znaš. I ono, kako kažem, zapamtiš to za ceo život kad postigneš neki veliki uspeh, znaš. To onda stvarno postane neko prijateljstvo koje traje i koje se ne zaboravlja. A čini mi se da je to prijateljstvo je to dovelo i do ovog filma, znaš, to je nekako... Ja sam negdje pronašao podatak za Lepo sela, ne znam da li je istinit, to vi znate bolje nego ja, da je uvršten među 500 najboljih filmova, a među 10 najboljih ratnih filmova svih filmova. U svetu. U svetu, da, ne kod nas, nego u svetu. Mile mi majke. Ja ne znam uopšte da li je jedan naš film ikada... Bilo je. Ne znam, zato je spitam, stvarno ne znam, ali... Bilo je, Saša Petrović nominovan za Oskara, ne znam, Neretva je bila nominovana za Oskara, isto to kao nominacije, ali ovo je kao neka zanimljiva lista, kao pa... Da, s obzirom da su 90. tu nešto nije, kao naša Jugoslavija vjerojatno gurala naše filmove ka Oskaru ovde, nešto, vjerojatno su vas gurali od Oskara. Kao Oskar, pa bila i klopka u prvih 10 za Oskara. Da, svega je bilo. Prvo, čekaj, Srđan je... Negdje sam pronašao da si ti, zahvaljujući ulozi u Poltronu, dobio ulogu u Anđelima. I da te Srđan zbog toga zvao. Jedan dan sam došao kući, bila sekretarica, ja pustim, kaže, dobar dan, ja se zovem Srđan Dragojević. Cvijo, kaže, ja sam gledao tvoj film Poltron, kao mnogo si mi se dopao, pa kao ja pravim svoj diplomski film, ako bih hteo da... Tako smo krenuli, tako smo se upoznali. Apropo tvog malo pređašnjih pitanja, Anđeli su sigurno film koji je, što se mene i Johnny-a tiče, nas uveo tu celu priču. Prikazao vas kao par, možemo da kažem. Ti si imala super ulogu u Spasiocu, tako, Savior, ne znam... Spasitelj, da. Sa Denisom Quaidom i to je nekako tad bilo veliko iznenađenje, bar za mene. Ja sam nešto to onako vidio odjednom sad kao neki tu strani glumci, naša glumica, ozbiljan film. Kako si ti to doživjela? Je ti bilo lepo iskustvo? To je jako lepo iskustvo, ja kažem, to je zaista, ja sam mislila da je to tako normalno, svi ti uslovi i sve to, taj Hollywood, da tako to me čeka, posle shvatim da je realnost nešto drugo. Čekaj, si imala pre toga nešto na tom nivou? Ne, ja sam već radila sam samo u pozorištu sam radila, završila akademiju, znači potpuno nepoznata, dobila na probnom snimanju tu ulogu i onda je zaista to najlepše uspomene me vežu zaista za taj film. Proputovala sam ceo svet sa tim filmom. A jel nisi mogla nekako da nastaviš Hollywood? Pa nisam, ja treba da se odlučiš i ja sam se opredelila za ovo ovde i posle toga sam još imala par razgovora sa Oliverom Stoneom koji je teo pošto negdje izjavio da si ti njegova treća omiljenica. Pa jeste, on je želeo, stvarno baš je bio, ali međutim ja sam se tu sam gde sam, više ja ne razmišljam o tome. Drago mi je što sa Gagom sam ponovo sad ubice mog oca, zarađujem posle toliko godina. Nisam htjela da reklamiram, ali ja sam si spomenuo. Ne smijem ja, ti smiješ. Da, tako da mi je jako drago. Eto, posle toliko godina opet smo zajedno, prosto mislim da dobro funkcioniše Unija. Šta više u toj seriji? Ti dobra ta serija? Mislim da i meni se jako sviđa. I naravno da ima mana i kompromisa, to kod nas uvek ima, ali mislim da nekako ne smeta mi opštem utisku.
Dobro, čini mi se dobro prolazi kod publike, dosta dobri komentari, ima lep rating. To je, ja vam stvarno čestitam. Hvala. Na tome, baš mi je drago što imate dobru gledanost na drugoj televiziji. Ajmo sad do malo stadu. Neka sad ja sad te hvalim i hvalim seriju i hvalim i drugu televiziju i sve, nema nikakvih problema. Ta širina. Stado, još jedno pitanje se zaboravio. Istina da je ovo prvi film kod nas koji se snima po sistemu 5+2, kad su produkcijski uslovi u pitanju. To je jako divno, hvala. Da, ja sam radeći nešto preko malo po Sloveniji i ne znam gde još, video da je to onako ozbiljno dobro za ekipu i za glumce i nije slučajno što se u svim drugim preduzećima radi 5 dana, a 2 dana se odmara. Jedino mi, filmadžije, nešto kao ginemo po 12-14 sati dnevno i to 6 dana u nedelji. Tako, 5 dana radiš, jedan dan piješ, jedan dan odmaraš i onda... I onda ponovo. Ja sam insistirao na tome da tako radimo i ispostavilo se da je u stvari čak i lakši proces. Kako su oni reagovali, to mi je bio prvi put, verovatno. Meni je to jako prijalo, baš je onako delotvorno bilo, tamo imaš ta 2 vremena, nekako pauze, da ti se slegne, da nešto, pa da razgovarate, da on vidi šta smo uradili i kako. Mislim da je jako dobro. Finansijski, ne znam, verovatno je malo, nije tako isplativo na te strane, ali... Jeste malo skuplje, ali ja mislim da je za kvalitet mnogo bolje. Da. Ja isto to mislim, ali prvi put srećem producenta koji tako razmišlja. Možda zato što si glumac. Pa sigurno. Malo dozu humanizma uneo u sve to. Mora neko. Ja se iskreno nadam da ćeš mnogo još producirati projekate, da ovi svi ljudi budu ovako nasmijeni kada rade sa tobom i za tebe. Da, smo kod komedije, ja za ovu moju generaciju, koja je... Za moju generaciju 2 sata kvalitetnog programa, mnogo bitan projekat, pa tu imam jedan insert, također sa vama dvojicom. Ovo isto radio Srđan Dragović. Imam još jednu stvar koju bih volao da pustim, koja me tada beskrajno zabavljala, a sad mogu, pošto više ne postoji. Ta firma, ili postoji, Vojvođanska banka, postoji? Postoji. Ali drugačije se zove, ne zove se tako? Drugačije. Pa da, znači ne postoji. Na grčko. Zove se na grčko. Stvarno? Da. I to su Grci kupili? Kako sam ja završio na grčkoj televiziji, a ne u grčkoj banci, majko moja? Čirilica. Kako sam ja... Zbog nogu. Zbog nogu, da. Upravo si. Svidjela mi se jako onda ona reklama za Vojvođansku banku. To je isto radio reče malo pre kako se... Srđan? Taj. Da, znam, dečko, Dragović. Da. Izbor banke je kao izbor zubara. Da, čika zuba zeku, al noćas ako slušam, nek čujemo šakamena. Njoj, samo njoj. Samo malo, komšija. Zdravo, Đuro. Skakač F6. Ljudi. Ja sam ovo sve zaboravio. Nemo više. Zaboravio sam, toliko prošlo vremena. Dobro, ovo je bilo davno, ali to je bila revolucija u svetu reklama. Prvi put se neko stvarno potrudio. 96. 96. Pa bravo, 90. Šta je to bilo tada? To je u okviru želje da nastavimo film Lepa sela, ali tako? Tada nam je nestalo novca za snimanje. Ne, to je bio već kraj i tu smo... Vojvođanska banka je otkupila pravo od Duška Kovačevića za Sveti Georgij ubivaš Dahu. Jer te godine, u stvari, Srđan imao ideju da se radi film u Prvom svetskom ratu, a pošto je bio zaljubljen u Aždahu i u taj tekst, evo da se radi to. I mi nismo uspeli to tada, u stvari on i svi zajedno nismo uspeli to tada da uradimo, a te godine, sledeće godine Oskara dobio film iz Prvog svetskog rata, Engleski pacijent. Tako da je osjećaj Srđanov bio odličan. Da, to je uvijek imao dobro. Veliki uspeh Lepih sela koji su dobili neki 12 Grand Prix po celom svetu. I hteo je da iskoristi taj uspeh da napravi neki film iz naše istorije. To vidiš što nisam znao tu priču. Hvala ti na toj informaciji. Tako ćemo mi posle stada. Da. Vidi sve moguće. Ja bih mnogo voleo da neko naš osvoji tog Oskara. Ja mislim velika nepravda što nije srpski film. Ajde ja ću, vidjet ću nešto. Ja predlažem da se mi večeras dogovorimo ko će da bude taj. Ko će da da pare, ko će lobi, gde je lobi, ko će da lobira. Vidjet ćemo sad tu, otko znamo, vidiš ovog Trumpa proglašavaju Srbinom. Nešto smo se oduševili kod da je pobedio, ne znam, Novak Đoković za predsjednika Amerike, znaš, tako da nikad se ne zna, možda on uđe neku lovu. Evo, moji Grci će da daju ove stative za kamere
da se tu nešto, da se nešto iskombinuje, se napravi, znaš. Htio sam tebe da pitam, prekinulo se izvođenje predstave Prah u Crnoj Gori. Molim te mi to objasni, ja sam bio s tobom i ja stvarno ne znam, da. Zato što to nije istina. Jel nije istina? Pa ne, pa zato je rekao da i njemu objasnim to hoću da ovdje raščistiš to, molim te. Da, apsolutno ne. Ja sutradan ujutro smo vraćali se nazad na snimanje i meni je suprug rekao, ne čitaj, gotovo, evo, napustila si predstavu, rekla nikad više u bud, znači ništa od toga. Jeste bilo strašno, mi smo se već navikli, igrali smo, rekli su nam, čuje se iz kafića muzika, mi smo navikli na to u redu, nije nam smetalo, a onda je poslednjih 15 minuta tik uz nas, znači evo, pa ne znam, na 5 metara, živi orkestar sa sve pojačanjem je krenuo i mi više ništa. Mi smo urlali. Pogodila je pesmu. Publika je sedela i kao govorila, nastavite, otprilike ništa. Mi smo igrali koliko smo mogli, koliko su nas čuli. Koliko to još trajalo, recimo? Pa jedno 15 minuta. 15 minuta. I oni su sedeli iako ne mogu da ušću? Bili su divni. Publika je bila divna, ne da ne bi prekinula predstavu. Dok jedan čovek sedi tamo, nema šanse da bi prekinula predstavu. I mi smo zaista... I to je bilo... A oni su bili divni, bukvalno su ovacije bile na kraju. Ne samo zbog predstava, nego zbog našeg truda da izdržimo sve to, taj maltretman. Ali u trenutku kad je krenula, izvini, muzika, Nataša izgovara tekst iz predstave koji je pogleda mene, da mi tu kutiju koja je taj tiket i kaže ne mogu ja ovo. Ne mogu više, ja stvarno ovo nosi ovo, ne mogu ja ovo. I to su ljudi povezali sa tim da ona prekida predstavu. Ali ne, onda je bilo, završila se predstava, prethodno smo igrali, ne znam, u baru, bilo je divno sve. I oni meni kažu, sa ovolikima, kako se osjećate, recite nešto o festival Grad teatara, tako? I ja kažem, mislim, kako se osjećam, ako neko želi, osjećam se nepozvano. Ne želim više da učestvujem, da budem deo ovoga, jer očigledno to nije u interesu grada, da je u interesu zašto bi ja dolazila tamo negde nepozvana i nepoželjna. Da sam poželjna, neko bi rekao, molim vas, dok predstava traje, nemojte baš živu muziku tik u scenu da stavite. Sezona je, ne smije ugostitelji da trpe, znaš. Uglavnom, ja sam ujutro osvanula natpisi, prekinula predstavu, nikad išla u Crnu Goru, nikad, kod drugog naslova sam ako zaklopila, ostavila, novine ne mogu više. O toj situaciji, htio sam da vas pitam, zato što ako sam dobro pratio, svi koji smo ovde smo bili ozbiljne žrtve nekih pisanja koje nemaju blage veze sa životom. Kad tad, to ti se desi. Ali čini mi se nekako u poslednje vreme to zaista uzima maha. Da li postoji nešto gde mi možemo se organizujemo, recimo po tom pitanju, da nekako stanemo tome na kraj? Pa ja mislim da bi mogli, ali to moramo nekako da se udružimo, ja ne znam sve. Samo ovako, samo uživo. Samo uživo, možda i to. Je li ovo uživo, jeste? Pa, ovo ti se zove ne zlaju, ali možeš da uradiš šta hoćeš, stvarno, ja sve ostavljam. Ne, samo uživo, samo uživo. Jer, znaš zašto ovo nije uživo, jer se oni boje da ja nešto slučajno, da mi se ne omakne, iako ja nisam u tom fazonu. Da, zaboravio sam da oni sede na snimanjima. Ali stvarno, znaš, ja sam razmišljao o tome, sad skoro sam imao opet neku situaciju gde neki izvor blizak meni njima javi nešto što nema blage veze sa životom, znaš. Ja razmišljam, tu sedi nekih 5-6 ljudi, valjda i smisle neku priču, još sam pa i pike ne važi. Demant, ako se desi u donjem desnom uglu koji niko ne vidi, onda su 2-3 dana, a ovo je naslovna strana. Pisali da sam lep, da sam pamet. Razne gluposti su pisali. Duhović, dobar. To je 300 čuda je bilo za njega. Čuo sam da ćeš u Andrićgradu predavati na akademiji. Glumu. Glumu? Kako to je? Pa, šalim se. Ja sam se, iskreno znaš tipa, zato to pitaš, do sada uvek borio da obeshrabrim ljude koji su mi se obraćali i imam ogroman uspeh, niko koga sam ja pripremao za glumu nikada nije bio primljen na akademiju, tako da... Ali u prisustvu Emira Kusturice koji ima jednu potpuno drugu viziju, jednu drugu energiju i auru i misiju i sve zajedno, u jednom ambijentu tog rada koji je on podigao u čast tog našeg najvećeg pisca i tako dalje, stvari su se potpuno drugačije složile. Studenti koji budu studirali u Andrićgradu će biti jedini studenti na svetu koji studiraju u gradu koji je podigao njihov profesor. Znači, za njih ništa neće biti nemoguće. Nemoguće. Znači, živeće unutar sna koji je taj čovek ostvario. Eto, to je ono... Ja sam bio tamo i dok se zidalo i posle zaista dobro izgleda. Tako da ja trudim se da ostanem u tom snu. To je početak neke nove istorije Srbije. Ja u to iskreno verujem.
Da. Nove umetničke, misliš, istorije. Nove umetničkog dela naše istorije. Pa pre svega obrazovanja. Pre svega obrazovanja. Šta misliš da je za jednog glumca jako bitno da mu neko objasni na samom početku? Šta svo troje mislite o tome? Ja ne mislim da postoji neka tajna za glumu, ali mora da ima nešto što je baš važno. Glumci ne misle, znaš, evo, mislim, tako da, tu, mislim, ko je mislim na nas dvojicu, znaš, to je... Tako da je to pogrešno. Evo, koristi to što sam ja pod virusom i nemam snage da ne mogu da mu vratim. Ne možeš da mu odgovoriš. Ali to samo malo vraćam, pošto mi je skido, nije mi dozvoljavao da mi stave bubicu tonci kad smo snimali film, ako ne piše u scenariju da ja nešto govorim. Mislim, samo da znate, prosto je to... Koliko je divan bio. Tako je on režirao, da. Cvije uvek ima upadice, Cvije tokom, dok mi snimamo, on ima neka... To se sada zovu već cvizme. A on ih zove cvizme. Meni je jako duhovit. Posle završene scene. Ima sreće što se ne radi na trakama više. Meni je jako duhovit. Ali nešto se uzme, onda kaže... Ne, njemu nego sad producent, pa mora da razmišlja. Pored scenarija, on ima svoj scenarij i onda dobacuje. Ali glumce, kao i druge ljude, treba samo terati da rade. Treba ih samo terati da rade. I onda, ne. Pa dobro, to je, i premijer se zalaže za to, ako sam ja razumeo. Svi treba da rade, samim tim i glumci. Što više i što češće. Pa čekaj, pričamo o glumcima. I dalje pričamo o glumcima? Pričamo o dobrim glumcima. Pričamo o glumcima. Pričamo o glumcima i o glumcu nad svim glumcima. Vidiš da je uživo. Vidiš da je uživo. Jeste bre, ja ti kažem. Samo su moji delovi kasnije dosnimani. Šta bi rekao mladom glumcu, odgovorim? Pa to bi rekao, ništa ne bi rekao. Rekao bi mu da radi. Radi se, nemoj da brineš. Rekao mora da bude iskren prema sebi. Apsolutno iskren prema sebi. A koliko će to da ga košta u životu? Hvala ti. Mora, inače se sve vidi. Šta bi mu ti rekao? Akcije? Da batali taj posao. Stvarno bi mu to rekao? Ne, šalim se, negde se slažem sa Natašom. Jedino iskrenost može da prođe u bilo kom žanru, bilo kom stilu. To je jedino što publika prepozna srcem ili nekim drugim čulom ili organom. Da li ste, pitanje za svo troje i onda završavamo, neću da vas mučim više. Da li ste vas troje zadovoljni sobom kao glumcima kad sad ovako stanete i pogledate svoje karijere, svoju trenutnu poziciju, status, uloge koje igrate ili koje ste igrali? Koji ćeš redom? Ajde ti, pa da. Ti si najmlađi. Ja sam najmlađi. Dobro. Na mladima sve dostaje. Jesam. Apsolutno jesam. Mislim, postoje uvek trenuci kad misliš da bi neke stvari mogao više ili... Ali onda se osvrnem oko sebe i znam u kojoj zemlji radim i kakvim okolnostima i koliko je nas, a koliko je malo posla. S obzirom na to, mislim da sam vrlo zaposlena i vrlo sam zadovoljna. Jer ima me nekako uvek bazu u pozorištu. Meni je to mnogo bitno, ja pozorište obožavam. I kad nije pozorište, tu je televizija, film, s mene pa na uštrb, ali kad sve pogledam zajedno, to je meni sve jedno, ja sam vrlo zadovoljna. Cijer. Slažem se sa ovim što je Nataša rekla, pogotovo u pozorištu, jer je ona upravo krivac što sam se ja vratio u pozorište i na tome sam je stvarno beskrajno i iskreno zahvalan. A što se tiče toga da li sam zadovoljan sobom kao glumcem, iskreno, ja sam sebi sve što imam i... Tako, ja se sebi... Svima, pa ti on je sirotinja. Ja sam siroma, šta ću? Siroma čovjek. Ja i kad uđem u kupatilo, ja se sebi javim. Tako da... Tako da si zadovoljan. Bilo koja druga misao ti ne bi prijela. Kad vidim ove druge šta ih je zapalo. Čuti, dobro je, a? To je isti osjećaj. Ja generalno jesam zadovoljan, ali na nekom globalnom nivou, ne mislim samo glumačkom, nego uopšte u svim profesijama u ovoj nazovi zemlji u kojoj živimo, voleo bih da svi imaju te neke uslove koje smo mi imali kad smo počinjali, da imali smo možda i sreće ili je bilo bolje vreme da smo napravili dosta nekih uloga. Mislim da je bilo bolje vreme. Pa da, i voleo bih da sad to mlađe generacije imaju tu istu šansu. Pa dobro, možemo mi da se potrudimo malo da im pomognemo, da im omogućimo to.
Da. Sad je ekspanzija ovih serija, svetskih, ali velika imena, hollywoodska, svi rade serije. I ja stvarno sad sam nekako, kad odgledam neku dobru seriju, onda sam u depresiji, kao šta ja radim, gde sam ja, šta je ovo, ma ne, najbolje da napustim sve. Zato što je to na takvom jednom nivou, mi unapred kad nešto radimo tako, pogotovo na televiziji, mi računamo na neki vrlo nizak kriterijum, znaš. Dobro, ja to vidim iz svetske serije, onda... Mislim da nedostatak scenarija je... Treba neki dobar scenarij, ono što sam primetio kod nas, scenariji su, ako serija traje 48 minuta epizoda, scenarij je dobar za 35. I onda ubacuju one farove, švenkove, kako se to zove. Šetaju, voze rolere. Da, gledamo njivu, pa gledamo krošnje. Ne, nije to do scenarista. Nije to do producenata. Mi imamo fantastičnog scenaristu, ima i drugih, naravno. Fantastičnog producenta. Molim? I fantastičnog producenta. Da, i fantastičnog producenta. Ali čini mi se da televizije i ljudi koji odlučuju o tome šta će se gledati ne žele toliko da se vide kvalitetne stvari. Malo žele da spuste nivo svesno, jel da? Da li ja sad smem da dodam šta ja mislim bolje? Ajde, molim te. Ja mislim da je situacija kod nas u medijima direktna posledica ozbiljne korupcije u toj sferi. I sad, u smislu da naše ako marketinške agencije drže sve novce od kojih televizije žive, a vlasnici tih marketinških agencija imaju određene svoje interese i političku pripadnost i tako dalje. To je tako poslednjih 12-14 godina. Onda posljednja stvar koju možeš da očekuješ da neko ko je van ekipe može da nešto napravi, dobro donese i da će neko to da emituje. Onda ako su urednici 0 bodova, kako će da prihvataju TV lica i glumce koji su bolji od njih? Jer onda, znaš, oni odmah razmišljaju drma mu se stolica. Tako da je... Ja mislim da si ih ti precenio, ne razmišljaju oni to. Ne, oni ne razmišljaju, ovo sam ja prepoznao. Ali ti prepoznao, uči. Ja sam samo provalio o čemu se radi. Hrvati kažu tisak. Tisak bi trebalo znači otisak. Znači mediji su otisak ambijenta, društva. Ja mislim da nas je ubio ovaj rejting. Od tog rejtinga i gledanosti. Tek o rejtingzima bi mogao ti pričam danima, ali neću. Jer su mi zabranili, tako da to ćemo da preskočimo. Ali ja mislim da je, zaista nam se desilo ono da je društvo osvete loših đaka. Bukvalno sada tako živimo i mislim da je to i ključni razlog, ti si u pravu. A ti kad doneseš super neki projekat u koji ti veruješ i svi ljudi koji su radili sa tobom... Mediokriteti se malo uplaše. Da. Ti malo tu njihovu osrednjost uzdrmaš i to je... Tako je, narušavaš im tu floru koju su gradili. Ali dobro, ti kroz filmove, nedavno sam bila u žiriju jednog internacionalnog rediteljskog festivala. I ono što me, ne mogu reći iznenadilo, ja sam bila toga svesna, ali kad to gledaš 6 filmova dnevno, o pitanju je, znači, region. I jako sam se iznenadila koliko je Hrvatska zemlja otišla ispred nas, zato što nekako oni znaju, kroz te filmove koje sam ja gledala, ko su, šta su, gde streme. Drugo je tvoj utisak o tome i šta ti misliš o tome, ali to negde nije ni bitno. Znači, oni znaju prvo ko su, šta su i gde hoće da stignu. I onda dolazi naš film, bajke neke, ne znamo ni šta smo, ni ko smo. Ako nije neka ultrasocijala, onda odlazimo bukvalno u bajke, u žanr bajke. I ti kad neko gleda sa strane, ti obično na osnovu filma, na osnovu rumunskog filma, oni to najbolje rade, Rumuni, ti možeš da vidiš kakva je situacija u toj zemlji, ko su ti ljudi, ko su bili, gde, sve vidiš. Kod nas ne vidiš ništa. Znamo li vidiš i kod nas sve, samo si rekla su naši filmovi bajka. Pa, to mi želimo da prosto verujemo u čuda, u to upravo. Tako da je Stado, pored toga što je komedija, mislim da je nekako i angažovan u tom nekom socijalnom, pa mogu da kažem možda i političkom smislu, i meni je jako drago zbog toga. Meni je jako drago što ste radili taj film 23. novembra. Volao bih da pustim poslednji insert i da tu završim razgovor sa vama, ako vam je to okej. Ništa nećemo da komentarišemo posle njega. Tu je tako, neka generacijska scena, možda neko mlađi od ovih ostalih, ali eto, taj insert prikazuje jednu super glumačku ekipu koja je meni i mojoj generaciji pružila mnogo zadovoljstva i radosti u onim godinama kad to bila prava retkost. Ja vam se zahvaljujem svima koji ste učestvovali u tom filmu i cijeloj vašoj generaciji, ovim mlađim od vas, i hvala vama što ste bili moji gosti večeras i nadam se da će ovaj film biti izuzetno uspešan i da ćemo ovde na isto mesto promovisati i tu seriju. Hvala vam. Hvala vam još jednom. Film Stado 23. novembra. Ostanite sa nama, trebalo bi dođu momci iz državnog posla ako Bane nešto nije zeznuo.
moram ja ovdje, a? Moram ovdje da sedim, ja. Počeli smo. Alo. Poštovani gledaoci, poštovani prijatelji sporta, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Pravi fudbal. Emisiju koja istražuje esenciju onoga što je ostalo u fudbalu u nižim ligama. Pravu onu fudbalsku borbu. Pravi onaj žar. Žarila sam žar i vrcala med. Ne mogu ni više, na tebe je red. Orilo se ulicama Panama Citya kad je Roberto Duran postao šampion u boksu, a još više kad je naš veliki Ilija Dukić postao prvak Paname sa FC Čuriljom. Hvala Branko, hvala na svemu. Da kažem da danas naša tema neće biti fudbal, kao što je to inače običaj, nego osvrt na celokupno medijsko blato u kojem smo trenutno zaglavljeni. Kao što kuća fudbala i veliki novac ovih menadžera guši fudbalski žar u nižim ligama, tako i velike medijske kuće, isto kao kuća fudbala, svoje pride time termine daju nekim šoferima, taksi vozačima da se budaleseju. I još narod plaćaju da se smeje u njegovim emisijama. Narod plaćaju da se smeje. Hvala ti, Mile, hvala na onom divnom šlegvortu. Jer ja sam hteo da spomenem istog tog taksistu koji mene lično podsjeća na jednog lučadoresa, meksičkog rvača. Njega smo mi zvali Demon Azul u Meksiku. Plavi onako đavoki, što kažu, kojeg je Ilija Dukić tresao kao baba tepih u svakom meču. A dugo ste bili, dugo ste živjeli u Meksiku. Da li takav show program postoji u njihovoj televizijskoj produkciji? Ovakav? Nedeljno popodne? Nedeljno popodne, da. Pa postoji, kako da ne postoji? Pa hvala Branko, ali samo da kažem, da pojasnim gledalcima našim da isti taj svaki petak vodi nedeljno popodne i još 2 emisije sa Bože me sačuvaj koje kakvim muškarcima. Mislim, ja se ne mešam u to, ali meni velikom profesionalcu urednici ne daju da vodim nedeljno popodne. Ja sam ponižen, osjećam. Znam. Zato što Rai Due, italijanskog tipa gde ima i mađioničar, gde duva one male loptice, moglo bi se tako i kod nas napraviti. Pa imaju ženske, imaš fudbal, pa sramote. Upravo si, Mile, sve si u pravu. Tvoje oštro kritičko oko je u pravu, što bi rekao veliki Ilija Dukić. Ti nisi dotakao dno dok te ne prine Mehter Boždarević. Tako je. A jer ima i gore. Ima i gore na našim televizijama. Ljudi moji, neke 3 budale što zajebavaju na dnevnom nivou pošten svijet iz državnih firmi i javnih preduzeća. To je najgore. Vidio sam lično, bili su mi baš neki gosti koji su poreklom sa Banija iz tvojeg kraja i vidio sam, to je najniži oblik humoreske. Malo kad sam ja to gledao, ja sam čak sebi povratio usta i posle sam morao u WC da odem da pudim. Ajde, ma kakav humor, pa to ljudi plaćaju, druže, to je javni servis. Ljudi plaćaju da im seru po glavi, to je njima smešno. Pa nema države. Isto u kući fudbala, isto je tako u medijima. Pa ne, dobro, ali ne moramo porediti, da kažem, te 2 stvari. Mi smo, zakupili smo. Šta ste vi zakupili? Pa tornjajte se. Koji Brane? Koliko mi uzu para? 100, 200, koliko? Pa 200 po satu. Ja sam sa njim dogovaram. Šta si sam? Onda sa njim tamo stojiš rođeni. Ajde. Idi tamo lepo stani kod njega. Ajde. Lagano. Gospodine Ivanović, Brane nama je Ološ, ja vam dam tu kao... Ja vam dam kao... Pa iz blata sam vas izvukao i doveo na televiziji, to mi je hvala, šta? Ove ruke vas lebom hrane, alo? Šta hoćeš? A jel nam se plaća ako se budemo smejali posle? Plaća vam se koji njima, 400 dinara. Pa da im koliko će se smeješ. Da im koliko će se smeješ. Daj. Ajde. Ovdje da se plaćaju neke normalne pare, ja bi bio manje duhovit. Ovako mora stvarno se trudim da ih ne smijem. Ko se smeje za 400 dinara? Gde si to vidio? Ti će dobiješ 500. Ti si ga udario. Stvarno nema smisla. Pa dozvolite Čupovi da nas svađa ovde. Pa radimo zajedno koliko? 4 godine radimo zajedno. Pa možda i 5, ali bila je prilika. Si mi zagreo lepo stolicu. Frekvencija, veća je vaša, duža vam je frekvencija na Prvoj nego na radio televiziji. Normalno da je duža i deblja. I funkcionalna je naša frekvencija. Hoćete da se vratite? Ajde ti. Ali se ponašate normalno. Dobro mi došli.
Daj cviđe prvo. Vrh. Da? Jesu dobro? Moram vidim kako mi stoje. U poslednje vreme taj fetiš pronalaženja starih naočara i menjanja stakla je dosta prisutan. Dobro. Odlične. Pazi, to su originalne 72. Carrera, šta je? Ima mi John Player specijal od 100 cigara pakovanja. Ali imaš onu ptičicu što vadi pljugu drvene. Trebamo da snimamo 70, kao državni posao 70, neki specijal. Pa može, da, ovo. Ja sam jednom čitao neki dnevnik, neka tezga je bila, i onda su mi dali ovako cvikir, ali nisu imali staklo. A ove vaše imaju staklo i to ovo maskirno. Da. To inače nosi imamo onaj pravi fudbal. Komentarišemo niže lige i to mu je zaštitni znak. Zaštitni znak, to je kao neka medijska reinkarnacija Marka Markovića. Indirekt. Momci, predstava. Predstava u Beogradu 25. u 20 časova u ovom Domu sindikata. Otkud u Domu sindikata? Dom sindikata je inače, možda malo ljudi zna, Dom sindikata ima najveće orgulje u ovom delu Evrope. Koje je naručio Mika Špiljak. Koje je naručio Mika Špiljak, jako se retko koriste. U ovom delu Evrope. Ozbiljno. Znači, to je toliko da ne može da se iznosi više. Pa je li orguljate? Kad je građen, onda su prvo njih stavili. Pa su digli Dom sindikata. Ali evo, apelujemo na sve relevantne institucije da ulože u remont tih orgulja, pa da možemo da orguljamo. Da možemo da orguljamo, da. A ovako moramo da orgijemo, jer orgulje ne rade. Mi smo sad na kao mini turneji, imamo i naš Novi Sad. Čekaj, bili ste u Beču, čekaj to malo. Bili smo u Beču. Šta rade braća u rasejanja, kako je? Divno. Baš dočekani smo. Jesmo. Kako primio? Ali ladno, brate. Ali standard je. Ma znam. Ima naših na svakom koraku. Posle smo bili u Herceg Novom. Kupali se. Stvarno? Pre 2 nedelje. Zato što on tripuje samo zemlje gde nema centralnog grejanja. Ja volim malo da... Dobro, ja ga razumem malo, znaš. Nikad ne možeš zimi da se obučeš toliko koliko leti može da se skineš. Tako je. Treba ti da dolaziš u Novi Sad malo češće. Pa dolazim ja, nego nikad niste na poslu. Znaš, kao ja uđem u firmu i pitam gde su arhivatori i ovo nema nikad. Pošto nismo na poslu, da, mislim... Rešili smo ti predmet, inače služba nam je prebacila, to je mali poklon. Prvi, Ivan. Mnogo vam hvala, stvarno vam mnogo hvala. Znamo i za kršteno ime, ali nećemo to. Može i pod Radovan, vodi se pod Radovan, ali sa druge strane to je, tu je sve. Tu je Vespa, u američkoj ambasadi, vožnja Vespe, sve tu. Jesu tu i ovde devojke nisu, čim je ovako tanko? Ne, to mi nemamo. To je ovo crnim što je precrtano. To su ovi delovi fajla koje VMA je to uzela, da bi ispitala ovo čega ja patim, znaš. To im nije jasno. Borba je malo, sad nam je nekako smo... Ove sezone čupamo se iz petnih žila sa idejama. A dobro, vidi, vi ste sebi zadali ozbiljno težak zadatak, a to je da budete duhoviti, zabavni ljudima, jednom nedeljno, pa onda još i na predstavama. Mislim, jednom nedeljno kod mene, jer ovo što vi radite je sranje na Radio Televiziji Vojvodine. Pazi sad što pričaš. To mi je njestra. Ne, ali stvarno se zadali sebi ozbiljno težak zadatak. To sam i htio da vas pitam, kako izdržavate? Pa da, ali imamo nekako, to je ono, dvojica kljoknu, dvojica ne, pa sad imamo te izlete 70, to nam je neki... Boškić vidim da je kljoknuo. Da, Boškića moramo ga ispričati. Iz razumljivih razloga, mislim... Dobro, nisu bitni razlozi, samo da ga pozdravimo, evo, mahnemo mu i... Ali Gde je lampica? Evo, sad je ovdje. Sad je tamo. Tako da, ali čupamo se s tim temama, to nam je nešto sad istražujemo šta je bilo popularno 76. šta je, ne znam šta. Jel nemate muku s ovim Marinkom Maglom, ovo to on dobro ide, ovo što radite po nas? Nemamo, to je večna inspiracija prisutna. Večna inspiracija, nema kraja, a? Mi živimo u stvari u dobroj zemlji za komediju, ja sam to provalio. Pa dobra zemlja za komediju. Ali čini se da Amerikanci žive još bolje. Đubrad, majko je njihovu, majko je njihovu. Ali vidi, treba i nama dati šansu i nas čekaju predsjednički izbori. Sve je moguće. Bilo bi zanimljivo. Tako da će Magla biti sigurno kandidat. Odmah na predsjednički izbori, da se zna to. Dobro, ako treba neka podrška, tu smo. Da. Mi imamo infrastrukturu, imamo sve. To je door varijanta. Će biti dobro. Ja mogu da ti obezbedim glasove iz ovog tvrdog gradskog jezgra, iz kruga dvojke. Ja sam jako dobar sa njima. Ja mogu Altina, Banovci, Od kad sam zaposlio Loku, jako sam dobar sa njima. To je dobar podcast. I Magla njih poznaje, jer je onda ranije, pre nego što je postao ministar, sir prodavao. Jurio je, sir mu se skotrali u krug dvojke. Ja se sjećam, gledao sam to. To je taj večni sukob dve Srbije. Dve Srbije, da. Bogu hvala.
U stvari šta Bogu hvala. Vaša pobeđuje, tako da to nije Bogu hvala. Marinkova pobeđuje. Marinkova Srbija pobeđuje. Šta ljudi mogu da vide na ovoj predstavi? Šta je tačno to što vi radite? Mene su mnogi pitali kako to izgleda, šta oni rade. Hoćete vi? Ja kažem, izađu pričaju smešno, ovo ko znam. To je jedan igrokaz brodvejskog tipa koji je zasnovan na scenskom pokretu, uglavnom na 3 arhivatora i video urecima. Ti video ureci se menjaju od mesta do mesta gde se igra. I zato ja upravo pozivam Beograđane da dođu da vide, to nisu videli, a skečevi su, kad smo pravili tu predstavu, razmišljali smo šta da uradimo, što da pišemo nove, svaki dan ide novi, onda smo uzeli stare naše skečeve koji su stvarno po broju pregleda onako najgledaniji i mi za njih smatramo da su najbolji, njih smo malo dotegli i odradili to. Tako da mi imamo skečeve, dakle, ide skeč, pa ide Uredak. Pa ide skeč, pa ide uredak i tako do kraja. Dobro, ja sam takođe iskopao, ali ja ne znam da li je skeč ili uredak, pa bih ja... Pa možemo da vidimo, ako je bilo na kolegiju, onda je uredak. Ako je bilo na kolegiju, onda je uredak, da. Meni je ovo jedan od vaših najboljih uredaka crtica skečeva, kome se beskrajno divim, već sam ga puštao i ovde u emisiji i pustit ću ga ponovo, jer je zaista genijalan, ako ste saglasni, pogledamo to. Ajde. Da kako? Je li uredak ili skeč? Šta je? Uredak. Uredak je. Ovo je uredak, dobro. Ja jako volim ovaj vaš uredak i htio sam, evo ovako, da vam dam jednu ponudu da se izmerimo zbog ovog blagog incidenta koji smo imali u trenutku kada ste pomislili da treba da preuzmete ovaj šov. Jara, vidite. Dobro. Mislim, ljudi koji poveruju bilo šta Banetu i dozvole da ih on instruira, ne zaslužuju ništa dobro. Ali on brane ili... Brane. On je brana. I vidi ga je brana. On je s nama brana. Kao kad si svršio školu? Nikad. Ima jedna stvar koju možete da uradite i da vam ja oprostim. Ajde. Jeste zainteresovani? Ajde. Pa eto da mi odrecitujete jednu pesmu za koju sam jako vezan, ako znate. To je Travka od Mitra Mirića. Kako da ne? Možemo. Izvolite. Ajde. Hoćeš ti? Ti. Hoću ja prvi? Hoćeš ti prvi? Nešto si mi gatala, u čašu mi sipala. Ništa drugo. To je to. Travka zvana ludilo. Bože, šta mi bi, u tebe se zaljubi. I ja ovako mlad i lep, da li sam bio slep? Šta si mi uradila? Srca si mi slomila. Travku si mi sipala u čašu punu ludila. Kao scena stabilan, apsolutno normalan. Ne znam kud sam krenuo, s pravog puta skrenuo. Takvi kao što si ti, imao sam 303. Umesto da ja carujem, ja se s bolom drugujem. Ja se s bolom drugujem. To je kraj. Državni posao 25. novembra, Dom sindikata, u međuvremenu Radio Televizija Vojvodine svakog radnog dana 18:50 i ovde, jeli, petkom... Jel možemo još da najavimo 3 predstave? Naravno, izvolite, šta imate? 27. novembar Novi Sad, Grac. 2. decembar Čačak i 3. decembar Pančevo. Šumadijski rock'n'roll. To je život moj tvoj. Imamo još nešto. Čekaj, stavimo. Muška je majica. Magazin za mene. Magazin? Ovo je za mene. Joj, što je lepo. Ovo je probno, ali... Nemate neku veću? Imaš tu? I ovo malo veće. Ovo ti je veće. Eto. S kostima. Da mi je neko rekao da će Vojvođani da prave slim fit majice. Pa ja kažem Vojvođani kad god dođu nešto donesu, a vi kad... A Bane će podeliti i publici toliko koliko možemo. Bane, imaš neke majice, podeliš publici i karte za predstavu, imaš? Ajde. Toliko koliko možemo. Podelite se ko hoće majicu, ko hoće karte. Ja sam dobio jedno i drugo. Dok traje ovaj žamor publike koja se otima za, jeli... Nemojte, gospođo, se udarka, vidi je. Bane, ovamo. Vama jedan mah. Vi ste dobili Banetov mah. Toliko od Baneta za 10 krila. Nismo imali toliko ovaj put. Mnogo vam hvala što ste odvojili vreme da svratite. Podsjećam ja na Beograd, dakle 25. novembar, Dom sindikata.
27. Novi Sad. 2. decembar Čačak, je li tako? 3. decembar Pančevo, a 27. Novi Sad. Želim mnogo uspeha, hvala vam što postojite i hvala vam što radite sa nama. Nama velika čast. Hvala. Vidimo se u ponedeljak na prvoj u 22:15. Laku noć, prijatno, uživajte u vikendu.